ovdje od početka, prvo Telenoru i Telenor banci je ideja da se radi stalno poboljšanju korisničkog iskustva. Glavni interes nam je bio da nas što više ljudi vidi i da sazna šta je to u stvari Telenor banka i koje su sve to prednosti koje je Telenor banka kao potpuno novi proizvod, odnosno usluga na tržištu, donose ovom tržištu. Prepoznali smo Telenor banku kao totalno nešto novo, totalno inovativno i nešto što se uvodi prvi put na mnoga tržišta. Tako da kad je agencija došla sa ovom idejom, ja sam prepoznao da je to nešto što bi nam poprilično koristilo pri lansiranju Telenor banke. Na ideju samu zašto i kako stvoriti određenu virtualnog karaktera smo došli tako što smo imali bezbroj benefita koje banka nudi i jedno od glavnih nedostataka, to je da banka, a za ovo tržište veoma važna činjenica, nije dovoljno humanizovana. Direct Media i Digital Mind su napravili partnerstvo da zajedno urade praktično demo aplikaciju. Pokušali smo da napravimo digitalnog bankara koji je uvek tu za vas. Inspirativan i jedan potpuno nov način sagledavanja digitalnog marketinga. To je bilo stvari ono što nas je privuklo, znači radimo nešto novo što niko nije radio. Karakter dizajnom je dosta pomogao da dođemo na pravi put, iako je to klijentu možda kad je prvi put dobio taj dokument bilo onako strašno. Ja ne znam, jedno 50-60, možda više strana, sad sam zaboravio, mora da se pregleda od najsitnijih detalja. Pokazalo se da je mimika tela možda podjednako bitna koliko i sam tekst koji glumac izgovara. Precizirano je naravno kasnije u nekim penesama dorađeno zajedno sa mnom. Kakav je to čovjek i kakav utisak treba da ostavi na ljudi. Trebalo je objasniti kako to sve funkcioniše, kako onda pravi veću ekspresiju lica nego što inače pravi, kako da naglašava određene stvari. Kad smo došli na prvo snimanje, videli smo da, ne znam, gomila vremena otpada u stvari na mapiranje njegovog tela. Tek kad imamo kompletan spakovan proizvod, onda to sve dobija smisao. I način promocije, i način kako će se to prezentovati ljudima. Imali smo direktan kontakt sa potencijalnim korisnicima tokom promocija. Ono što je nama posebno zadovoljstvo, naravno, su reakcije ljudi na finalni projekat. Pogledaš kroz ovo, pa pogledaš ovako. Ovde ima, onde nema. Vrlo je to novo kod nas. Jeste to na mobilnom telefonu, ali gledajući kroz ekran mobilnog telefona, vi vidite tog vodiča u prirodnom okruženju, na stolu vašem, povezano sa nečim što je jedini u stvari materijalni dokaz postojanja banke, a to je ta kartica. I bili su zbunjeni, a opet smo mi uspeli na pravi način da im prenesemo sve informacije koje treba. Onda smo imali možda najstresniji deo cele priče, to je priprema za gostovanje u šovu Ivana Ivanovića. U jednom talk show koji je najgledaniji u zemlji, da voditelj Ivan Ivanović vodi dijalog sa animiranim, to jest augmented reality vodičem. Ono što smo takođe uspeli da je jedan izuzetno dosadan proizvod, što je bankarska kartica, stavimo u televizijsku emisiju na način da bude interesantan i zabavan, jer iz njega zapravo izlazi jedan duh. I bilo je izazov kako sada tog malog vodiča staviti u prirodnoj veličini. I jednostavna ideja, napravili smo veliku karticu. Reakcije su bile zaista dobre. Mi smo bili oduševljeni kako je komunikacija tekla u prvih dva sata posle emisije, gde je Ivan Ivanović šerovao fotografiju sa virtualnim karakterom sa kraja klipa i onda broj pregleda posle te slike kako je rastao u narednih 12 i 24 sata je zaista bio impozantan. Moram da priznam da ni mi nismo do kraja u početku shvatali u kom pravcu se može da ode i kako će to na kraju zaista da izgleda. Projekat virtualnog vodiča Telenor Bank je pre svega bio izazov za ceo tim. Klijent je na naše veliko zadovoljstvo to prihvatio sa velikim oduševljenjem i nije bilo dvojbi da li će oni ulaziti u taj projekat ili ne. Je čast da sam radio na nečem ovako inovativnom i kompleksnom. Prepoznali smo se, možemo se dokažemo u tim stvarima, pogotovo što je naša prednost, što možemo da biramo saradnike za određeni projekat, tako da za svaki projekat možemo da izaberemo najbolje iz industrije. Sad nadalje je drugi vid posla, sada zapravo treba te ljude oduševljavati konstantno.